gospodine Bopara. Jel se javljao? Jeste. Jeste ga snimili? Pokušala sam. Dajte da čujem. Slušaj ti siledžio, lažovčio, kurva. Završit ćeš vrlo brzo u nekoj rupi. Eto, to je. Dajte još jedno. Slušaj ti siledžio, lažovčio, kurva. Završit ćeš vrlo brzo u nekoj rupi. U nekoj rupi. Da li on to misli na onu rupu u zemlji? Pa valjda. Ali vi rekoste neka rupa u glavi. Jeste, rupa u glavi. A šta je s tom rupom? Pa, to je rekao prvi put, to sad nisam uspela da snim. Ko bi to mogao da bude? Znate šta, to bi svako mogao da bude. Jer kad je neko principijelan, kada je neko poslovan, razumete, određen, onda on stiče neprijatelje. Ja sam formirao spiskove sumnjivih. Izvolite. Ko su ovi? To su moji poslovni partneri koje sam poslovno ojadio. Bebo, molim vas, proverite svakoga, nazovite telefonom. Na primjer, alo, je to Klanica? Nije. Alo, je to Klanica? Nije. I kad počne da grdi, kad počne da preti, da psuje, onda izvolite, snimite ga i uporedite glasove. Vidim tu i general. Greška. On nije u stanju da formira tako dugačku misao. Ako smijem da kažem, šefe. Bebo, smete. Meni ovo ne liči na nešto poslovno. Po čemu, Bebo? Po izrazima koje upotrebljava. Ovo lažovčino, siledžio, jeli? Pa to su izrazi koji su dopušteni u poslovnim kontaktima. Da, to, ali ovaj ku... Ovaj kurvar, jeli? To je sa drugog spiska, Bebo. Molim vas, pogledajte, to je spisak svih koje sam seksualno ojadio. Au. Da, satima sam sastavljao taj spisak. Ko da se seti svih tih žena koje sam usrećio. A ovo su njihovi muževi. Da, njih sam u nesreći i oni su sada željni neke primitivne osvete. I a koliko ih je... Moja Bebo, otkad to ide... Znate, mene su žene od moje 16. godine počele da napadaju, da me napastuju, da atakuju. Imate li vi nešto novo da mi kažete? Molim? Mislim kako stoji ona stvar. Odlično. Koja stvar? Pa moja. Vrlo dobro. Formirao sam širi izbor i sad... Da kažete uži. Hoću da kažem širi, a onda idemo na uži izbor. Molim vas, budite ljubazni, ostavite vaš telefon i bit ćete obavešteni. Dajte telefon. 324-900. Dobro, u redu, bit ćete obavešteni, idite. Dobro, nadam se. Da, radimo nešto ovdje, radimo! A da, umalo da zaboravim i njenog blesavog muža. Proverite i tog idiota, molim vas. Pa niste, valjda, šefe. Sa njom? Bože, sačuvaj, ba ni na pustom ostrvu. Ako smijem da kažem još... Smete, Bebo, sve smete. Fali Golubović. Koji Golubović? Pa od one gospođice, gospođo. Ne znam da li ste s njom imali nešto. Sa njom ništa. Ali njen muž možda misli da jeste, a to mu je isto. A i nju ste slagali za posao. Da. Halo? Slušaj ti siledžio, lažovčio, kurva. Završit ćeš vrlo brzo u nekoj rupi. Rekli ste Golubović,